Došli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Ajde da odspavamo, ću vam reći što ćemo raditi. Napravio sam ovu sobicu, kao što vidite, za spavanje i jedan anvil sam napravio. Tako da, išao sam, kopao sam puno, bio sam u pećinama. I našao sam dosta irona, pokazat ću vam, ali kasnije. U ovoj epizodi ćemo da, kako da kažem, krov nekakav radimo, a to je ovako, znate staviš ovako i ono kad pada kiša da se može sakriti, kontaš. I to ćemo napraviti, idemo po još slabova, da uzmemo drva prvo. Časno drva, evo 9 i mislim da će biti dosta. 49, ja mislim da će biti dosta. I ponovo sam enchantuo mač i lopatu, jer i dovo sam im bila nekakva gotovo benja mečeta. Evo ovdje u često ostavljam te stvari koje su baš dobre. Nije koje su baš dobre, već koje su enchantane. Na lopati najjača ikat. Evo da mi ovo uradimo i još ćemo uljepšavati. Šta je ovo? Koga si? Trebamo enchantat knjige da dobijemo knockback, da stavim na mač. Jedan breaking. Ili onaj fire aspect. Bio bi predobar bi mač. Evo, ovo sam sastavljao izgleda. Ajde, tako ćemo staviti. I šta ćemo još stavljati? Evo postaviti ovdje ovako ograde. Ostavit ćemo tu mali prolaz ako nas zaganja zombi. Sakri to. Tako. Evo vidite kako je. Idemo još napraviti one, kako se kažu, vratnice. Dvije nam treba. Idemo. Tako, vidite. Ovdje bi mogli staviti koseću i to, kontat. Vidjet ćete sad. Sam da ja ovo iskopam. Hajde, poviši. No. Evo čega ćemo pod najveći problem. Do sad. Odbježi bolan. Jesi do sad imam pauk. Imam nešto prilazilo gajt. Imam 4 hljeba. Dosta. I što sam vam htio sad uzeti. Ja. Napravit ćemo, znam. Uzet ćemo malo cobblestone, malo ovog i diorite. Vidite sad šta ću napraviti. Kako će to biti. Diorite i cobblestone. Zapravo ne znam, hoće ovako biti lijepo. Ajde, probat ćemo. Ako ćemo stavljati cobblestone na random mjestima. Tako. Sad ćemo staviti, kako se ovo zove, unside. A kako sam bio rekao, diorite. Ja sam i ovo diorite rekao. A nije ovo diorite. I ovako, šta mislite?
Još će mi trebati. Trebamo postavljati malo i cobblestone-a. Inside. Vidite kako sam ja mislio pod. Fin je. Po meni. Idemo još ponijeti sečice. I znam šta ću još napraviti. To će mi trebati sve. Čekajte. Imam ja ovdje sečica. Ovdje nema više mjesta. Tako se. Mislim, evo trebamo uzeti. Hoću ajmo ovo uzeti. Tako. Idemo napraviti. Ovako. Vidite, i mislio sam neko to uradimo tu i tup. Vidite ko ono stolčić. Može. Evo. Vidite šta bi još mogli tu dobiti. Ne znam kako se pravi ono čudo. Kako se ono zove. Saksija. Ja da se pravi od onog kleja i pozoriš to, kako se rekao, ono od čega se pravi briks. I tako. Valjda se napravi. Šta skelepati? Šta si ti meni? A kao što vidim, kleja nema ovdje. A pokupitane strijele i kosti. Samo u vodi on može biti. Jedno se od cvijeća skeleton. Ili ovo to jest. Jeste li kad čuli da na lopati ima se fortune? Ja sam čuo, evo ja imam fortune. Kao što vidite, evo fortune 2, ja pišem 2. Tako, valjda će nam biti dosta. Idemo sad ovu ispeć, koliko ga imamo? 48, idemo ispeć. Pa ćemo napraviti saksije. Ja mislim da se tako pravi. Vidite kakva nam je kuća. Idem samo da uslikam. Eto ga. Uslikao sam. Mi idemo da ispečemo. Tu već imamo dosta uglja. Da ću još malo. Tako. Sad da vidim jel se tako. Jes, pogodio sam. Da se tako upravi. Idemo ostaviti ove slabove i nepotrebne stvari. Slabove ćemo gore ostaviti. To. I još čekat ćemo još 3, napravit ćemo još jednu saksicu. Ovako možemo uređivati kuće. Ljudi. Evo naša soba za čaranje. Ajde još jedan. Tako i top imam da cvijeća kod sebe. Imam jedan.
Izgleda sam imam da je jedan, imam ih ja još. Šta ćemo, i ružu i ovo. Da prebacim ovo gore, tako. Već prilično dugo snimam. Pa može li se ovako tu staviti? Izgleda da ne može. Da ćemo tu i tako. I će još, može li se na ovako staviti? Ne može. I tup. Tako, evo. Ne valja ovdje. Ajde stavit ćemo pored ovog. Tako, idemo samo prespavat. I da završimo s epizodom. Nešto nam slabo trči. Hajde, i to je to sve epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!